Đorđević. Stamattina mi sono alzato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Stamattina mi sono alzato. Ja sam došao kao deseti u Partizan, kao deseti sam. U slačionicu dođe jedan drug, ovako malo jači, pristojan. Kaže, vojniče, vidim da ti tu si u Beogradu, da si slobodan. Znaš, mi stvaramo košarkaški klub i domu armije. Ima nas devet. Ne možemo da nađemo desetoga, ne možemo da igramo na dva koša. Čovjek je bio naš veliki drug, Bože mu. U julu mesecu on poziva da dođemo na prvi trening. Znači mi dođemo tamo, teren nije gotov. Nabacana je šljaka iz centrale i to sve ovako veliki komadi da ne može da se trči po onome. A sa jedne strane, one bliže onom drugom zidu, bio je jedan koš koji je nakrivo stajao i tabla malo nakrivo navešta. Kroz desetak dana, nije možda nedelju, deset dana, stvarno Boža zove, dođemo, potpuno nova slika. Dva koša uredna, teren divan, ravan, oliven, sve kako treba i tu održimo prvi trening. Taj prvi Partizanov teren bio i od crne šljake. Od crne šljake. Prvi, da, da. Prvi teren, ja sam to imao ovde. Ožiljke. Ja sam kao izraz dosta radio u parteru i ovaj, ovdje sam se ogrebao i ostala mi šljaka godinama, onako kao tetovaža. Taj prvi trening Boža Munčin je vodio, Zlatko Kovačević, i bio je Bora Piklja, takozvani Bora Jovanović. Bio je Slavko Armerić, Ratko Vlahović, bio je Sveta Šaper, bio je Raša Šaper. Kasnije su se priključili, Mirko Marjanović vrlo brzo je došao, Vuković. Prvo prvenstvo Jugoslavije održano 1945. godine i to sa reprezentacijama Republike i Jugoslovenskom narodnom armijom. Prvenstvo je bilo muško i žensko u Subotici. Pobednik je bila ekipa armije koju igraju Aca Nikolić, recimo. A mi predstavimo vojsku kao Jugoslovenska armija. Posle 1946. godine već je bio klubski turnir, ako se ne varam, i organizovan na Crvenoj zvezdi. Partizan je vodio čitavo prvo poluvreme koje se završilo rezultatom 18-11 u njegovu korist. Ceo tim pruži efikasnu, jednostavnu i požadovanu igru. Lopte su bile futbalski klub na šnir. Na šnir. I kad je kiša padala, to je tako mokro, ko riba, pa nisi mogu duvaći. A u ostalom, kad se to pokvasilo, malo se izobličilo. I otežalo. Tako da, uglavnom, i zbog terena nismo mi vodili loptu, nego je lopta vodila nas. Koševi jedan stubi, okačen koš. Bilo sve. Lopte to na šniranje, ono pa. Ako onaj kaže, daj nemoj, gde su one dve lopte druge? Pa kaže, pukle su. Pa sad ćemo da ih zalepimo. Pa mi smo igrali sa kožnom loptom na šniranje pa do 57. 8. godine. Klub je imao mali broj lopti i to je možda i uticalo na razvoj naše košarke. Da su treneri morali da se snalaze sa dve lopte, da održe trening i da u tom treningu svi igrači aktivno učestvuju. A glavni problem su bile patike. Jedne patika nije bilo i igrali smo čak i bosi, ako ne, onda su bile popularne espadrile. Igrali smo vrlo prostoj opremi. Najobičnije majice, što smo mi nekad zvali jegerke, ove su otvorene, imali smo crvene majice, plave gaćice i patike kako ko stigne. Partizan je u početku bio spoj vojske i policije. Generali su bili predsjednici klubova, predsjednici društva. I tu je došlo i do rascepa svojevremeno Partizana, gdje je pobedila vojna struja. Ovi iz policije su uglavnom otišli jedan deo u Zvezu i jedan deo u BSK. Partizan je ovaj vodio računa o tome ko ide u vojsku. Onda ga pre mjesec dana ostane u vojsci i prebace ga ovdje.
Tamo 70-ih godina bili su general Milanović i general Korać. Napravili smo s njima sastanak. Na čelu smo bili Bata Radović, proslavljeni reprezentativac, Ćučić, Čolović, ja Milojević, Bojović. Došli smo i predložili da mi formiramo jednu civilnu upravu i da počnemo da stvaramo jedan modern partizan. Ta čaršanska škola, ja sam je respektovao, davala je odlične kvalitete igračima. Ja Ranku kažem, neko, Ranko nudi nekog Kićanovića, pa kaže, svi smo se orijentirali na Mirzu, nemoj mi sada upacivati Kićanovića. I sad je to, čini mi se, 73. godina, Variola Vera, Beograd je potpuno blokan, ne može da se izađe, ne može da se uđe u Beograd. A ja sam morao nekako dođem, da dođem, da potpišem to sa Partizanom i nije imalo šanse da se prođem. Međutim, našli smo nešto, kako Srbi umeju da nađu uvek one puteve neke, jel? Tako smo i mi našli. Mi u panici kako dođemo do Kićanovića i Slavko Zečević, tada naš predsjednik, ministar unutrašnjih poslova, daje nam auto službeni, odlazim ja dole u Čačak. Jedan su normalno došli sa, to je bio Mercedes auto, pa bio BMW, sve to su bili automobili u to vreme, nešto abnormalno. I onda su se prevarili kad su me pitali šta hoću. Ja sam rekao hoću jedan mali stan i bilo koji auto od ova tri. I onda to je bilo greška, bolje su došli s nekim drugim autom. Jedna da kažem od stvari koja me u mojoj glavi presudila je bilo i ta generacija Partizana koju je Žarevica okupio, gde su stari igrači već otišli iz kluba, a tu je bio Dalipagić, Todorić, Berav, Skerkez, Popović, Đukić, Farčić. Ja sam prvi put čuo za Kiću u Bosu. Znači, Kića je već bio igrač. On je bio već afirmisan igrač, je najbolji, jedan od najboljih juniora bio sigurno u to vreme. S Kićanovićem ste mogli da igrate celu utakmicu na nož, onda do zadnjih pet minuta ne da nijedan koš, a onda u zadnjih pet minuta da ubaci 20 poena bez greške i da dobije utakmicu sam. A to je bila mlada generacija u kojoj sam ja, barem tad, video jednu zajedničku šansu za jednim dobrim rezultatom i jednim dobrim uspehom svih nas. Tad smo uzeli i tu prvu titulu sa Rebom, tako je, došla je prva titula. Sigurno bitnih detalja za košarkaški klub Partizan je ta prva titula. Svega ostaloga, mislim da je Kićanović za mene još uvek najbolji igrač svih vremena, one Jugoslavije i ove Srbije. Pa jedan rasan strelac, jedan fantastičan igrač koji se rađa jednom u 100 godina i zaista je bio veliki plezir igrati sa njim. Ja sam završio to nekih 30 godina karijeru iz jednog razloga, nisam imao nekih povreda i nešto, međutim, znate šta, mnogo sam rano počeo, ja sam u nekih 18 godina ušao u A reputaciju i onda to je punih nekih 12-13 godina igranja, to je zaista previše. A pritom moram da vam priznam, sve što sam želeo osvojilo se i onda nije bilo razloga više igrati. Imao sam velike prijatelje u fudbalu, u sportskom društvu Partizan i oni su jednostavno insistirali da dođem da preuzmem košarkaški klub. Što je za mene, moram da vam priznam, bio jedan lep izazov. A negde ono što ste me pitali na početku šta za mene znači košarkaški klub Partizan, pa i to je bila jedna odluka da probam da nešto vratim tom košarkaškom klubu, ako me već ljudi hoće. Dragan Kićanović je tvorac novog Partizana, svih uspeha Partizana. Neko ko je imao viziju šta bi moglo da se desi. Ima tu neku svoju harizmu. Znači, Kić je doveo Divca kad je bilo da li Divac ili Babić. Kić je rekao Divac. Kad je bilo da li Đorđević ili Bukumirović. Kić je rekao Đorđević. Tako da hoću da kažem da je on znao da prepozna igračke vrednosti, znao da stane iza tih igrača. Bez nametanja, bez isticanja svoje ličnosti, bez isticanja svog imena, bio izuzetno okrenut i otvoren prema nama igračima i prema mladim i prema starijim.
imali smo jednog predsjednika i vođu kluba koji je znao to i dovoljno je bio taj njegov igrački autoritet da pokrene celu mašineriju, njegov jedan savjet, jedan pogled, razgovor i tako dalje, za nas je mnogo značio. Zapazio sam Dalipovića po izuzetnim prirodnim sposobnostima. U Zvorniku gdje su stvarali dvoranu novu, igrala reprezentacija Bosne i Hercegovine protiv Srbije i niko nije mislio da ću ja tu da odigram fenomenalnu partiju i tu smo u suštini prvi put i vidjeli ovi iz Srbije. Nije bilo nikakve dileme, čim sam ga posle još desetak minuta igre već sam znao da treba samo njega da gledam. Došao je i rekao. Mostar i na vratiga ga sačekao brata. Brat je grmalj, jedan preko dva metra, jak, izrazito jak. Ne? I Čolović ga je zagrlio i prajio. Me zove odande Čolović i kaže da sam budala, kako sam mogao da ne uzmem brata, da uzmem Dalipovića. I Ranko zakaže utakmicu u Zrenjaninu, kod danas se sećam. I idemo u Zrenjanin, vodimo njega prvi put. I Ranko kaže, molim vas, svaka lopta hoću na Dalipovića. Oni, Zeka, svi preskaču njega. Preskaču. To normalno. Ranko izmeni, stavi drugu petorku i svaka lopta na njega. On da za drugo povreme 18 poena. Praja, šutira, promašuje, ali nema. Ima car blanš kod Ranka. Ja u jednom trenutku tad već, kao, jeli, igraš sa petogodišnjim stažem, priđem klub i kažem Ranko bre, pa daj bre, menjaj ga, vidi bre, šta radi. Sljedeća izmjena je bila, ajde, Zeko napolje, Praje ostaje. Praje je došao i već na prvom treningu se vidjelo da se radi o velikom potencijalu, s obzirom da je već odmah na prvom treningu počeo da zakucava i preko glave i iznad glave. Izuzetna spretnost u skoku. On je dominirao u svom skoku, svojim pokretima, ima određenu ravnotežu, što je bilo uslov za dobar šut. Klasičan strelac, visok odraz, šut, kucanje, dosta atraktivan. Kića Praja, pobjeda do kraja. Kića Praja, pobjeda do kraja, tako je bila Krilatica. Puno kvaliteta, a pre svega i ljudskih. Što je jako bitno za velikog asa, ali obično veliki asovi su i pravi ljudi. Tek na aerodromu u Ljubljani otkriveno je da je Žarko Paspalj zabravio pasoš. Ta greška simpatičnog Paspalja kao da je doprinela dobrom raspoloženju cele ekipe, pa se sa još većim optimizmom očekuje dvoboj sa Makabijem. Paspalj je samouk čovjek, čist talent. Paspalj nije bio zadovoljan u budućnosti. Ružno ispada kad kažem da su te negdje odbacili, a onda kasnije kad shvatiš da oni jednostavno nisu imali kapacitet za ništa dalje, u stvari ispadne da su mi učinili uslugu. Istovremeni dolazak i Divca i svih tih mlađih igrača i njegov osjećaj da se tu stvara jedna generacija u kojoj će se osjećati i on prijatno. To je jedno vrijeme formiranja jednog onako drugačijeg, I onako mnogo mlađih partizana koji je na kraju krajeva napravio neki uspjeh kasnije. Žarko je bio levoruk, Žarko je bio jedan od najboljih, ako ne najboljih krila svih vremena Evrope. On je kao najbolje krilo svijeta, amatersko otišao u Ameriku. To nije slučajno neviđene fizičke sposobnosti. Ide i gazi sve pred sobom, ne može niko da ga zaustavi. Taj njegov prodor, on kad primi loptu na nekih 6-7 metara od koša, to je znači jedan dribling i unosi sve. Uđe u tebe telom, onda izvrne ruku skroz odalje od tebe, zavrne negdje, to nema šanse se braniti. Ne sjećam se da je neko fizički bio toliko dominantan na toj poziciji ikada. On imao takav osjećaj za prostor da je bio neprikosnoven igrač što se tiče samo kontranapada. On istočava u kontranapad s kojom brzinom i ta visina i snaga se prenosila s jednog na drugo mjesto, to je bilo zaista izvanredno. Trčanja, odbrane i same tranzicije
iz odbrane u napad, pa čak iz tranzicija iz napada u odbranu. Salih Đorđević, moje lično mišljenje, je naš najbolji košarkaš, srpski košarkaš svih vremena. Da, pogledajte kako vam teči, pošto progori Đorđevića. Još, sve se trudi za Benata Đorđević. Ja se zovem Aleksandar Đorđević, inače igrao sam u Partizanu od 82. treće do 1992. godine. Radničkom je bio, pa je bio u Crvenoj zvezdi, pa je odbačen kao neperspektivan junior i onda je došao u juniorski tim Partizana. Njegov otac Bata Đorđević jednom prilikom, ja sam bio u stručnom štabu i on mi je rekao, kaže, pa ovaj moj mali je jako talentovan, ali vidimo da sad još uvek ne može da se istakne. Dogovorili smo da tom dečaku damo šansu i dali smo mu i on je zaredom pet utakmica imao minutažu na kojoj je pokazao se kao izvrstan igrač i praktično to je bilo prelomno u njegovoj daljnoj karijeri. Pa ja kad sam došao 84. on je bio već u prvom timu, ali ima 17 godina. Nije baš previše nešto igra odbranu, ali to smo svi znali. Ali smo mi svi vrlo rado za njega igrali odbranu, jer smo znali da će taj isti Sale Đorđević u napadu da četiri puta više da nego neko drugi. 9 pojena, najviše prednost Partizana, 10 pojena u 13 minuta. Odlično, još jedno! Sale je bio bukvalno motor ekipe, sve je polazilo od njega. Imao je tu neku veliku energiju gde nas je sve terao da trčimo i da ga gledamo. Mislim, prosto je milina igrati sa playmakerom koji sve vidi na terenu. Tvoje je samo da se oslobodiš, da budeš sam, ti ćeš dobiti loptu. Mislim, treba da razmišljaš o tome. Daje nadu je ono što kaže da ne možeš da izgubiš. Uliva ti samopouzdanje. Kale Đorđević već u to vreme bio i idol devojčica i već ozbiljan talenat. I veoma popularno. Đorđević, to! Izjednačenje! Uvijek je mnogo devojaka bilo na utakmicama. Ne zbog nas, nego zbog njega. Samo 8 sekundi. Dva poena prednosti za Štance. Đorđević. Tri poena! Tri poena! Zlata vredan pogodak Đorđevića. I Đorđević ima pravo da se raduje. U tom momentu je jedinstven šut, ali u sljedećih nekoliko godina njegove karijere se pokazalo da to nije ostalo samo jedno. Kako su godine prolazile, tako je sazrevao i postao samouvereniji. Kasnije je bio ključ svih uspeha, da kažem, reprezentacije. To što je dobio u Partizanu, kasnije u inostranstvu, postao najbolji playmaker svih vremena u Evropi. Moje ime je Predrag Danilović. Ja sam u Partizanu igrao od 88. do 92. Željko Bradić je prvi to dao do znanja. Duvot Vujošević i Ćanović. Kad je Željko igrao za Borac, pa je na Zlatiboru imao jednu grupu igrača. I onda ja sam bio gore na Zlatiboru i doveo me da vidim dva momčića od po 14-15 godina. Ne znam koliko su znali da li sam ja, koliko sam ja navijač Partizana. Možda su samo da su došli i rekli, vidi, mi bi želeli da ti dođeš, da bi peške došli iz Sarajeva. Ja sam gledao, vidim dva momka, onako mršava, visoka. I vrlo zanimljivo, jedan od te dvojice bio je Danilović.
Sećam se da mi je Željko Obradović poklonio sportske gaćice Partizana. Tada je, ja mislim, glavna reklama bila na tom dresu i na tim gaćicama TV Novosti su bili. Adidasov dres, ja sam bio najsretniji čovjek. Fizičkim karakteristikama i po nekom smislu za igru, odmah je bilo jasno da je Saša Danilović veliki talent. Ja sam počeo da igram u Bosni sa svojih nekih 14-15 godina. I normalno je bilo da pratim Bosnu, ali možda nije bilo normalno da navijam za Partizan. Kao što su nas prihvatili Grba, Sava i Željka, tako smo mi Sašu prihvatili u ekipu i pomogli mu da se adaptira i on je bio veliko pojačanje za nas. Strahovit osjećaj za pre svega što se tiče sa 2 metra, šuterska pozicija. On nije čovjek koji mnogo fantazira dok igra naš, on je bio onaj klasičan egzekutor. Svi oni koji su igrali s njim su se i osjećali i jačim i sigurnijim zbog toga što znaju da imaju takvog jednog u ekipi, jer ne dozvoljava prosto da se ni trenutka opustite i da ni trenutka razmišljate da ne možete da pobedite. Njega pamtim po nevjerovatnom radu, pogotovo sa Duletom, to dok su trenirali zajedno, nevjerovatnom individualnom radu. Šta reći, vrhunska ličnost, vrhunski igrač. Jer stvarno je imao veliku energiju, veliku želju da pobedi na terenu. Sve te velike igrače karakteriše baš to, da u onim najtežim trenucima oni se čak otimaju za loptu da završe. E, takav je bio Danilović. Moram kažem, jedan pozitivni bezobrazluk. U ključnim trenucima je bio najbolji. Znači, to je ono što krasi te najveće igrače. Jeziv je veliki talent i ima taj sklop intelekta i brzih ruku i svega što je jako dobro primijenio u njegov stil košarke. Bio je veoma inteligentan košarkaš. Znao je da kažnjava i najmanje propusta u odbrani. Najjači što je bio što se tiče rotacija i odnosno uhvaćenih lopti, gdje je znao vrlo brzo da iznese loptu ili driblingom ili pasom i da formira kontranapad. U svom rodnom Prijepolju, kao i sva deca, bavio sam se pre svega fudbalom. Bio sam golman, pošto ja nisam ovako bio neko ko bi se valjao po blatu, izbjegavao sam da se isprljam. To je trener prepoznao i savjetao mi da nađem neki sport u dvorani. Čovjek koji igra košarku spontano, basket košarku koja se igra, koju možeš da vidiš na negdje između zgrada. Moja prva utakmica kao standardni igrač Sloge protiv Zvezde, u Pinkiju 85. godine, mislim, 85. kada sam sa 16-17 godina odigrao utakmicu, možda jednu od najboljih i najljepših u životu, jer sam dao 27-8 poena. Toliko sam bio iscrpljen da su me grčevi hvatali jer sam bio klinac. Sećam se nekih dodavanja kad kreće desnom pa prebacuje na levu, proigrava igrača na backdooru i tu sam odmah vidio da je ogroman talent. Jednostavno, on je dosta stvari naučio, ali on je dosta stvari znao pre nego što je naučio, zato što je rođen sa takvim genima. To je godina kada smo ja i Žarko Paspalj došli u Partizan. Imali smo drugara iz reprezentacija, Sašu Đorđevića, i nekako napravili smo dobru energiju u timu sa 3 iskusna igrača, Obradović, Grbović i Savović. Odigrali jednu fenomenalnu sezonu i prve godine smo bili prvaci tadašnje Jugoslavije. On je odmah postao omiljena ličnost kad je došao Partizan. Odmah se vidjelo da je pun duha, pun šala. On je od ujutru do uveče smišljao samo šale i dosta blentavo djeluje ili je djelovao, znaš, međutim, sve velike utakmice, sve bitne utakmice, sve što je trebalo, on je odigrao jako dobro. I on je inače bio poznat po tome da god da uđe, istog trenutka zaspi. Znači, da li je autobus, da li je avion, da li je bilo gde auto, divat istog trenutka se naslomi i spava. Sledećemo u Zadar oko 10 sati, uzimamo autobus, idemo u hotel na odmor, pa na ručak, pa na utakmicu, 5-6 sati popodne, mislim da je utakmica bila i na televiziji.
Dolazimo na ručak, negde oko jedan sat, nema Vlade Divca. Gde je Vlade? Niko ne seća se da ga vide u hotelu. Panika, neko mi reče od igrača, kaže, on je zaspao na zadnjem sedištu autobusa. Niko nije primetio da sam ostao u autobusu, svi su izašli, ja sam završio u garaži za autobuse, jako u mraku, čistačica me budi da kaže da autobus treba se sprema za Makarsku, ja kažem, ja imam utakmicu. Njegova pojava, njegov duh, njegov smisao za šalu, njegovi su bili nešto posebno i neponovljivo. Košarkaši Partizana doputovali su danas u belgijski grad Gent, odnosno Gan, gde će sutra igrati sa Makabijem iz Tel Aviva u polufinalu ovogodišnjeg Kupa evropskih šampiona. Već su održali trening u dvorani u kojoj će igrati. Svi se osjećaju dobro i osveženi su posle sedmodnevnih priprema u Novom Sadu. Mi smo uspeli da izborimo Final Four odmah prve godine i ne kao četvrta ili treća ekipa, nego kao prva. Dobijali smo ekipe kao što su Barcelona, Milano, koji su bili veoma veliki favoriti, Arisa, pa čak i Makabija koji je s nama zajedno otišao na Final Four. Spremili smo jednu stvar koju smo uspeli da ih iznenadimo na početku, a posle su se vrlo brzo adaptirali, su bili stvarno sjajni. Ja sam čuvao playmakera. Čuvao sam playmakera jer smo mislili da će nam to doneti neku prednost ako počnemo sa visokim igračima u skoku i u kontranapadu. Stavili smo Divca da čuva njihovog playmakera. Arvestija, mi smo igrali kao neku mešanu odbranu i to je jako dobro funkcionisalo na početku. To je bila izvanredna ideja i ponovo bi to uradio, ne bi smeo da uradim sad. Ali je kao neko rešenje bilo odlično. Tako da to je dao dobar uvod, tako mi su 12 poena razlike, mi su vodili, mi su počeli postepeno smanjuju. Oni su se adaptirali, obzirom da je Divac stajao na nekom penalu, čuvajući Arvestija koji nije bio dobar šuter. Međutim, je to utakmica od Arvestija već zaveže dve ili tri trojke i jednostavno ta neko početno iznenađenje od ta taktika padne u vodu. Ono što je odlučilo, kockali su se, stali su u zonu, mi smo promašili otvorene šuteve. Za te konkretno dvije utakmice trebalo možda malo više iskustva, što igračkog, što trenerskog, što kako god. Tako da, čim ne osvojiš, onda negdje nisi ne služi. Dobijamo Arisa u borbi za treće mjesto. Frustracija koju smo pokupili iz polufinalne utakmice protiv Makabije, prenula se ta energija na nemoćni Aris. Te utakmice za treće mjesto su uvijek, mislim da su nepotrebne. Mada je opet to veliko Final Four je, pa znaš ono da si treći, opet te spasi. Mislim, izgubio si već onu životnu priliku, nisi u finalu, ali treba s tim da živiš ceo život. Mislim da smo svi to pogrešili. Nije bilo iskustva, nisi imao... Mladi smo bili svi. Možda je to najveća dragocenost toga Gana, da smo osvojili treće mjesto. Što se ima iskustvo da smo mogli bolje da prođemo i što se s tim iskustvom ide u Istanbul. 22-godišnji Predrag Danilović, prekon ovaj napad. I korpulentni Stevanović na kič. Svaki igrač je znao šta radi, svaki igrač je imao svoju ulogu. Kraj utakmice, poštovani gledalci. Veliko slavlje. Druga je počela loše po nas dok ja nisam spomenuo pauzu. 1-1 treba da izvede Zoran Stevanović. Znaćemo posle večerašnjeg. I počinje sutra uveć od 20 časova. To je za mene Hollywood. Čekaju posljednji trenutak gdje završi terapa. 10 sekundi. I pogleda. Ja uvek to govorim. Da svi mi iz te generacije treba budemo veoma zahvalni Savetu Đorđeviću, jer ako ne svima, onda bar 90% ljudi je promenjena sudbina. Još samo 8 sekundi, 2 poena prednosti za Špance, Đorđević.
bio jedan prazan hod po pitanju trenera i ljudi zajedno sa mnom u Partizanu nisu imali neko rješenje, ja sam rekao da imam rješenje. Što, kad sam rekao da imam rješenje, nije se baš prihvatilo. Jedne noći u 11 sati noću, mene Kića zove da dođem, jer on je kod njega kući i on mene pita jesi li ti za to da Željka postavimo za trenera? Željko je stalno želeo da bude trener, zapisivao je stalno treninge, imao je svoju svesku, imao je svoju knjigu, već je video sebe kao trener i bio je trener na terenu. Mnogo je razumao košarku, mnogo više od svih nas. Dovedemo Željka kod Kića, Kića mu saopštava, ti si sutra ujutro trener. I on ujutro ode na aerodrom i kaže Dudi da neće igrati reprezentaciju, da je postao trener Partizana. Dok on nije bio iznenađen, mi smo bili, ja mislim, cimeri te godine u reprezentaciji, kad smo stali na aerodrom u Beograd, bilo kao ja sam trener Partizana. Ja sam sa Željkom dojuče spavao u istoj sobi i sad jedan put imam trener, ja igrač, znaš, sam u glavi, kako ćeš to da premostiš? Svi su mu rekli da je lud, ali jednostavno on je video sebe da karijera se bliži kraju, ovo je početak nove karijere i napravio je pravi potez i za to su u stvari njemu najveće čestitke za to. Nije to bila neka odluka na prečac, ali je bila odluka teška u smislu da napusti reprezentaciju. A i pogodilo mu se, ovi su otišli, ostaje mladi Đorđević, mladi Danilović uz Klince, Rebraču, Lončara, Stragija. I onda pun ambicija i oni puni nekog dokazivanja. Mi smo u principu bila jedna totalno nova ekipa gdje smo Đorđević i ja bili onako nešto stariji igrači. Ovo su ostalo sve bili zaista golobradi mladići i onako igrači koji praktički onda nisu ništa odigrali. Fenomenalna stvar je bila ta što je moj otac uspio da nagovori Kiću da potpiše profesora Nikolića. Kića je došao, bata ga je pozvao i rekao, Kićo, razgovaraj sa Željkom, pozovite ga, uzmite profesora, profesor je tu, voljan je da uradi, da pomogne i tako dalje, nek Željko bude šef svega i tako dalje, ali profu ne smete da ispustite. Kićo je to prepoznao, Željko je to shvatio, bio izuzetno zahvalan i pametan u tom trenutku. Profa je pomogao, mislim, to o tome ne treba uopšte pričati, znamo mi svi ko je bio profa, to je jedna legenda košarke i čovjek od koga samo sreti pored njega. I ne pričati ništa čovjek može da nauči. Bilo je zabranjeno da se igra kod nas. I onda smo morali igrati negde u inostranstvu. I onda smo razmišljali da li Italija ili Španija. I u dogovoru smo Saovića poslali da ide malo u Italiju, malo više u Španiju. I on igra u Španiji i govori izuzetno španski. On je obišao 3-4 grada i javio nam je da bi Fuenla Brada zaista bila to što nama treba, jedan mali grad sa jednom skromnom, dobrom publikom. Na kraju je ispala fantastična publika. Mi smo svi bili u čudu, odakle sad ta Fuenla Brada i zašto baš Španija koja nam nije ni blizu. Španska, ne znam, neka kompanija je preuzela sve troškove, platiš nam putovanja, naš ostanak u Madridu i duže od tih dva-tri dana dok traje utakmica. Boga mi, sa velikom nevericom smo to prihvatili. Kao klinac nisam ni ukapirao šta donosi ta odluka na igranje u Beogradu, da nećemo moći pred publikom, nismo prenašli navijačima. I onako kaže, igrat ćemo u Španiji, ja sam rekao, uff, super. Nikom nama nije bilo teško. Mislim, da se ne lažemo. Kad bi ja video Madrid u tim godinama da nismo igrali tamo? Nikad. 20 km al giorno, 10 all'andata, 10 al ritorno. 20 km al giorno, per poi sentirmi dire che non hai voglia di uscire. Dosta stidljivo su dolazili ljudi da vide prve dve utakmice. Ja sam rekao igračima da je mnogo važno da mi na toj utakmici se borimo i da ostavimo dobar utisak da bi te ljude na neki način kupili za nas i da dolaze na utakmici. I odigrali smo izvanrednu utakmicu. Mi smo sve uradili da bi oni stali na našu stranu i sa tim gestovima i potpisivanja autograma. La gente del equipo fue increíble. Desde el primer día se podían tirar, terminaban los partidos y se podían tirar una hora firmando autógrafos. Y te lo digo yo, que yo creo que cada vez que había un partido bajaba abajo a que me firmaran.
Pa tengo autografos de todo, pero tres o cuatro veces. Prosto nam je bilo neobično, jer svuda u inostranstvu smo bili kao stranci. Da ne pričamo o tome kako su nas u to vreme ljudi gledali kao strance. Ljudi su nas stvarno tamo prihvatili kao svoje i prosto od prvog trenutka smo se osjećali kao kod kuće. I bueno, también veníamos con niños a ver los entrenamientos de los colegios. Todas las semanas íbamos cambiando de colegios para que efectivamente pudieran conocer al equipo y por tanto a los jugadores. Jedan od zadnjih treninga, zadnjih utakmica kad smo trebali tamo da igramo, su zamolili da neka deca dođe na trening. Ja sam naravno rekao da nema problema. A onda kad smo ušli u salu, videli smo punu salu, 4.500 ljudi. I onda su oni shvatili čak da je na tom treningu Danilović rođendan, pa su uneli i tortu unutra sa svećicama. To nam je jako puno značilo. Znači, nije važna ni sala, da li je parket klizav ili hladna sala, mnogo je važnije to kako te ljudi prihvate tamo. Sa prvom utakmicom kad se pojavila puna sala, pa kad su još počeli da navijaju za nas, ništa nam nije bilo jasno. Imali smo velike natpise po hali da smo mi Partizani iz Fuenla Brade, srpske brigade iz Fuenla Brade. Pomogli su nam da se osjećamo kao kod kuće, da imamo domaći teren. Ja sam to bilo dosta teško i skoro nemoguće, ali jednostavno. Además es que yo creo que la prueba estuvo en el primer partido. Ese era un poco el que iba a marcar si tendría éxito el hecho de que jugase aquí el Partizan. Y desde el primer momento la gente se volcó, se llenó. Además coincidía con que el Partizan tuvo muchísimos, muy buenos resultados aquí en la cancha de Fuenlabrada y eso animó a la gente más, cada día venía más gente y cada vez la gente se identificó mucho más con el equipo. Navijali su najviše za nas kad smo igrali protiv španske ekipe. Que se llevó al partido de Juventud, que era el campeón de España, la gente en Fuenlabrada iba con Partizan. Tanto es que por la noche en los programas deportivos los principales periodistas españoles se preocupaban mucho porque no entendían cómo, siendo un equipo español, nosotros íbamos animando a Partizan. Yo iba con la cara pintada de blanco y negro. Íbamos con una pancarta que ponía a Serbian Brigades o algo parecido en inglés, lo poníamos en español. Y íbamos pintados de negro porque claro, no había opción de comprar una camiseta, no había opción de comprar nada, pero íbamos como si fuéramos unos aficionados más. Me siguieron por dos españoles, Tima, Juventud y Estudiantes koji je iz Madrida i na obe te utakmice ljudi su navijali za nas i to je izazvalo veliku medijsku pažnju u Španiji. Pisalo se o tome kako i zbog čega španska publika navija protiv španskih timova za jedan tim iz Srbije. Se jugaba contra Estudiantes, se jugaba contra Juventud i jugaba el equipo de nuestra ciudad contra el equipo de otra ciudad. Aquí éramos el Partizan de Fuenlabrada. Aquí hay una situación donde defendíamos nuestros colores. Me transmitían lo mismo un poco que la gente, ¿no? Para mí también el Partizan en ese momento era mi equipo, ¿no? Zadužili su nas oni mnogo bili. Oni su prepoznali nas kao mlade momke. Vremenom shvatili težinu naših putovanja i situaciju u zemlji. I nekako nas verovatno emotivno prihvatili kao najrođeni. Grupa je bila mnogo jaka. Prve četiri naše grupe su otišli na Final Four. Gledate detalje sa utakmice sa prvakom Italije Philipsom, koji su crno-beli sredinom prošle nedelje odigrali izvanredno. Dobili sa 86-70 i tako postigli treću pobedu u B grupi, gde se još takmiče i ekipe Maes Pilsa, Komodora, koje su takođe savladane, a tu su još i Estudiantes, Aris, Bayer 04 i Juventud, sledeći protivnik Partizana u četvrtak uveče. Juventud je bio izuzetno nezgodan, ima jako dobru ekipu i negde je važio za nekog favorita možda u grupi. 10 sekundi za napad Partizan. Nakić, šta će uraditi Nakić? Koprivica, pod košem i ne, nema pogodka. Bio je Istovanović tu, svirano je. Jednostavno si se našao u toj situaciji, tu je Bojnić pod košu, uhvatiš loptu. Dva penala, Željko je zatražio time-out, baš da bi se kao malo primirio, da bi Maš mogo da šutiš na dva penala. Da li je na putu da sada preko Stevanovića, kome su potrebni tekako smireni nervi da odluči? Za infarkt. U tom trenutku ti ne razmišljaš ni da li ćeš proći, jednostavno gledaš tu, samo da to bude kako treba da ubaciš. Dva bacanja Zorana Stevanovića, pogodak Stevanovića! 75-75. Zoran je imao tu mekanu ruku i staloženost i
poslednjim sekundama, ja mislim, je povalio oba bacanja. Ko ima pravo na još jedan pokušaj i pogodak Stevanovića. 76-75, poštovani gledalci. Džofres, tako da se zaleteo preko celog terena za dve sekunde, ja mislim, da je predivno loptu i... Napad Juventuda. Nema pogodka, odlična rampa i kraj utakmice. Jedna od retkih banana koju kopljuje. Od kopljivih retkih banana, da. Ali posle toga se sećam, znači, Danilović da vrati, znači, koji me je zagrlio i stego za vrat. Ja kažem, brate, pusti me, ovdje ću se ugušim, razumeš? Nema dileme više. Košarkaši Partizana. To je vrlo bitna pobjeda, jer ja mislim da mi ne bi prošli dalje. Ne bi išli dalje. Znači, mi smo se plasirali kao četvrti u grupi. Mi smo se jedva plasirali praktično i svi su nas smatrali kao mi smo najslabiji. Stevanović metio dos tiros libres al final, fallaba siempre los tiros libres, que me perdone. Pero ese día los metió, ganó el partido, se volvieron locos, habían ganado al campeón de España, que era favorito, se fueron al centro de la pista a saludar, saludaron a la gente se volvió loca, aplaudió, era nuestro equipo. Dušno, zasluženo, pripala je pobjeda i dva nova boda Partizanu. Poštovani gledalci, koliko, evo Beograđana, još jedan na parketu, dvorane Fernando Martin, da pozdrave... Sistem takmičenja je bio takav da smo imali prvu utakmicu u Beogradu i to je bila prva i jedina utakmica te godine koju smo odigrali. Dobili veoma lako, 13 razlike. Oni smo bili prvi u grupi, mi četvrti, prva u Beogradu, dve u Bolonji. Prva utakmica kod nas, očekivali smo prepunu salu, na jedan put nekih 4000 gledaca u sali. Atmosfera onako, ništa posebno. Malo neko razočarenje, posle svega toga što smo doživjeli do tada već izmatretirali se i tog navijanja koje smo imali u Fujanu Bradi, dođeš pred svoju publiku i sad nemaš taj vetar u leđa koji bi trebao da imaš. U to vreme su oni bili dominirali i italijanskom košarkom, Bruna Monti. Bill Wennington, Binelli Zdovc. Moretti i tako dalje. Meka italijanske košarke u to vreme. Kupinović, međutim 77-65, 12 pojena prednosti, sada 13 pojena prednosti. Dobro smo i dobili vrlo, neću kažem, lagano, ali sa jednom dobrom razlikom u Beogradu. Bruna Monti, gol! Ne, utakmica je završena. Mi smo bili svesni, znači, samim tim prolaskom da moramo tu utakmicu u Beogradu prvu da dobijemo ako imamo nameru da idemo dalje. Već je rasla ta neka, čini mi se, spoznaja kvalitetu ekipe i mogućnosti da se dođe do nečega. Cele godine se nismo predavali ni protiv koga. Nedelja izuzetno bogata jakim sportskim događajima. Sve je počelo u utorak prvom utakmicom četvrtfinala Kupa šampiona Knor Partizan. I valjda zbog utorka, jer stariji kažu ništa ne započinje tim baksuznim danom, košarkaši Partizana gube već dobijenu utakmicu i odlazak na finalni turnir odlažu za četvrtak. Prva utakmica je izuzetno napeta, smenjivali smo se u vojstvu, imali smo neku razliku koju nismo smeli da ispustimo. Prvu izgubili sa šutem Zdovca u poslednjoj sekundi, recimo jedina tri poena koje je postigao, izgubili smo dva razlike. Bili smo blizu, izgubili smo, ali smo stalno imali u glavi da teško mogu da nas dobiju dvije utakmice za redom. Mi odlazimo u hotel posle te utakmice razočarani i praktično izduvani ko baloni. U smislu, razmišljali smo, ako ih sad nismo dobili, kako ćemo ih sljedeću dobiti kad smo ih imali već? Mi smo imali tu odliku te godine da i kad ne ide, da igramo isto. Znači, ne posustajemo, ne odustajemo od naše taktike, od našeg sistema, od našeg dogovora. I to je ono što nas je dovelo na tron. Pred izuzetno nervoznim bolonjezima najpre puca koš tabla, a onda ekipa Knora. Dva dana posle toga opet u Bolonji, pred prepunom halom, smo počeli jako loše. To je jedna od najtežih utakmica za mene. Iskusni 22-godišnji Predrag Danilović, jugoslovenski reprezentativac, peta! Ja mislim da je tu profa, je tako, bio ubeđen da ćemo mi da pobedimo. Tu drugu utakmicu. Da je ono, od sastanka onog u sali, mi smo gde smo se mi svi iznenadili. On je vidio da smo bolje igrali od njih. Da je ono krenuo totalnu priču u odnosu na celu sezonu, gde kad izgubiš je super, a kad pobediš nema. E onda je on, znači onda smo mi malo onako... Sad je moment da idemo po njih, sad su se ohladili, sad ćemo mi da krenemo. Super, idemo, pobeđujemo i ono bodrenje između nas je bilo fenomenalno. Oni su počeli da nas, počeli su bili agresivno i dobro i poveli su bili 7-8 razlike.
I u nekom trenutku ispod koša, ja sam skočio za neku loptu, neko me gurno pozadija, ja se uhvatim za obruč i sam pustio. Lako krilo, Zoran Stevanović se zakačio za obruč i polovio tablu. Opet, sveti Stragi. Isekao ih je u tom trenutku gdje su oni počeli da stiču neku prednost. Tabla se rascveta, pukne i onda pauza. Neki pola sata gdje smo se mi tu malo osvetlili, pregrupisali. Pala je tenzija, pala je atmosfera malo. Da li će se igrati? Nema pogotka! Izborio se Stevanović za ovu loptu i novi napad Partizana! Odigrali smo fenomenalno, ispoštovali smo sve te dogovore u toj drugoj, trećoj utakmici. Ivo Nakić igrao odlično, igrali smo svi dobro. Imali smo sreće. Sećam se kad se dobila utakmica da su odmah počeli da nas svi gađaju sa nekim novčićima, upaljačima. Svi smo krenuli šprint prema tunelu, počeli smo da gađaju paljačima sa novčanicama, ovim metalnim. Beograđana, veliki uspeh jugoslovenske košarke, velika radost svih nas, ono što smo priželjkivali. Kad smo pobedili treću utakmicu u Bolonji, naravno smo bili sretni kao da idemo na Final Four, ali Final Four. Pre toga je samo Đorđević bio na Final Four. Mi smo znali da mi ne možemo da uradimo ništa bez saveta jednog i drugog. To je bilo, oni su bili nama život, košarkaški rečeno, njihovi poeni, njihov kvalitet je za nas bio sve. Niko na početku sezone nije ni pomisli tandem Đorđević. Sale je već u to vreme bio veoma afirmisan igrač. Bez obzira što sam ja bio u reprezentaciji sve to i igrao sam u Partizan dosta, ali Sale je bio taj koji je stariji od mene i koji je mnogo više iskustva, što je bilo normalno. I bio bolji igrač od mene. Sale i ja nismo ni pričali dugo te godine. Jedno šest mjeseci da smo se negdje dokačili na nekom dalnom treningu, na utakmici više se ne sjećam, ali ko zna zbog čega. Sujetan on, sujetan ja. To je normalno. Ma ja tebi, ti meni, ja tebi, ma i ti, ti isto. I jednostavno, samo je to, samo smo prestali. Izlazili smo zajedno i njegova sadašnja supruga, moja sadašnja supruga su se družili, mislim. Sedeli smo zajedno. Oni pričaju, niko ne priča. I na terenu to niko nije mogao da zna da imamo nekih na 70. Ustavno smo taj lični odnos stavili i veliki ego i sujetu stavili i ostavili van slučionice i van terena da nas jede, bije i kida. A stavili smo taj neki, čak ne vrlo zreo način u službu kluba i rezultata naš odnos profesionalni na terenu. 5 poena prednosti za Partizan. Danilović, Dragutinović i prekršaj Rive. Nije od nas niko verovat će mi da osvojimo kup šampiona. Stvarno niko, kad smo otišli u Final Four, mislim, bilo je idemo, imamo šansu, igramo, ali ja nisam bio svesan da je to finale kupa šampiona, da je to taj pehar, da je to u stvari prvak Evrope. Otišli smo na Final Four gdje smo igrali protiv Milana, koga smo dva puta dobili u regularnom delu lige, a oni su pričali da su oni favoriti. To je bio strašno veliki dodatni motiv za nas. Ti povediš nekog, oni pričaju o tome da su oni favoriti, ja sam rekao super. Mi smo bili dosta onako nezgodna ekipa za njih, mladi. Grizli smo od samog početka, hteli smo, istekli smo neki autoritet u toj grupi, oni su znali da bude to dosta teško protiv nas. Kasnije u drugom poluvremenu, sve je to došlo na svoje mjesto, oni nisu mogli igrati protiv nas, nisu mogli ništa da nam urade. Mi smo dobili lagano to drugo poluvrijeme i odigrali smo onako kako smo mi htjeli da. Leto, leto, još samo 8 sekundi. Vidite, Đorđević. Koprivica. Pogodak Šilobada. 82-70 ili da, 82... Da je bio neki žed ili bilo šta i da smo mi kojim slučajem odšli protiv Studenaca, mi ne bi pobedili tu utakmicu. Bili su jako nezgodni. Kad su oni zapali Juventudu i Juventud ih je skinula u polufinalu, negdje se nama svidjelo to da ne moramo da igramo s njima, nego sa Juventudom koga smo već jednom dobili, zašto ne bi drugi put? Španske ekipe su to vreme igrale čvrsto i jako košar. Odlično, čvrsto odbrano. Imali su dobrih igrača. Onako nisu nam ležali. Lugo Sanic je bio dobar strateg, trener koji je u tom trenutku možda taktički najbolje čitao našu igru, ali opet taj naš kvalitet je da imamo dva igrača koji svaku utakmicu imaju po 25 poena rukama, to niko nije. Prof nam je stalno pričao da se prvenstvo celo igra za jednu loptu, što na kraju je
se to pokazalo u mojoj karijeri, na primjer, ne znam, 5-6 puta. I stvarno je tada bilo to veče da se igra za jednu loptu. Strašno teška utakmica, mali broj poena, napeto, svaki napad, svaka odluka. Praktično sudije može da ti preokrene, da za čas ode nizbrdo sve i da ode u nepovrat. Sale dao trojku kad smo stigli 68-68. Dragutinović, Đorđević, to! Izjednačenje! Treća trojka Đorđevića. Ta završnica i to je samo iz jednog sna. Prekršaj je načinio Dragutinović, to je njegov peti prekršaj. Ja sam završio utakmicu minut, nešto pola minuta pre kraja. 36 sekundi do kraja. Neverovatno kako nisu uspeli naši. I ko je sad to načinio prekršaj? Danilović. Danilović, peti prekršaj. U očima mu vidim suza da mu kreće, da prosto ne može da veruje da neće biti prisutan na terenu kad se bude rešavala utakmica, kad se na kraju daje ona završna reč. Skok u napad, odigli dugo. Prolazi, postiže koš. Mislim da je preko mene nešto šutirao, da je to bilo nekom šutu vrlo čudnom, ne u balansu, ne u ravnoteži. Odbitak neki dva puta od obruča. 3-4 puta. I onda čuveni Morales koji uručuje loptu Koprivici ovako. Najgluplja stvar na cijeloj utakmici u stvari uradio taj Morales koji je uzeo loptu iz Komrevica mjesto da je baci negde ugao da vreme ili leti ili da stane da oni organizuju odbranu. On ju je dao direktno Koprivici u ruke. Koprivica izveo loptu, Sale uzeo. Sve ono što ste vi videli, mi smo to videli samo s klupa. Još samo 8 sekundi, 2 poena prednosti za Španiju. Euforija na klupi. I onda kad sam vidio da Sale ima loptu, nekom bi bilo lakše. Ja jednostavno sam samo tražio mesto gde mogu da se zustavim. Kako je Sale trčao, znači desnom stranom, ja sam sa ove neke strane tu išao i gledao tu loptu prema košu. Ja mislim da mi na klupi smo gledali tu loptu jedno 3 dana dok nije došla do koša. I onda je Sale dao koš. 3 poena! Vreme je isteklo! Nemojte se ljutiti što sam začuto za trenutak. 71-70! Ja u svojoj karijeri ovo nisam doživao. Uzeo je stvar u svoje ruke i cijela ta naša sezona je stala u taj jedan sekund, bukvalno taj trenutak kada on izbacuje loptu iz ruke i lopta leti. Sjećam se samo kad je postigao koš da sam Sava i ja zagrlio i ja sam i to bilo moguće. Da li se ovo stvarno dešava? I 71-70, Partizan je šampion Evrope. Tim u koji mnogi nisu verovali. Preko Saleta smo se nabacali svi na gomilu i ja nisam, sa srećem. Pa tebi je bilo zabranjeno. Jer ovo je podvig kakav se ne pamti. Zaista je bilo šokantno. Pa bilo je šokantno celoj naciji. Aleksandar Đorđević, najzaslužniji. Zaista čovjek koji je osvojio ovaj kup šampiona, dobija iz ruku Juana Antonija Samarena. Pekar. Zato je Partizan i naš najveći klub i zato je najviše igrača i trenera dao, jer kad uzmete i saberete medalje koje su osvojili igrači Partizana kroz reprezentaciju, kroz klubove, posle toga gde su igrali, kad uzmete trenere koji su prošli kroz Partizan i shvatite šta su ti ljudi uradili u životu, koliko rezultata su napravili, koliko medalja osvojili na raznim takmičenjima, onda vam je jasno da ni jedan klub, možda čak ni u Evropi, nema to što ima Partizan.
predsednici klubova, predsednici društva. I tu je došlo i do rascepa svojevremeno Partizana, gde je pobedila vojna struja. Ovi iz policije su uglavnom otišli jedan deo u Zvezu i jedan deo u Besku. Partizan je ovaj vodio računa o tome ko ide u vojsku. Onda ga pre mesec dana ostane u vojsci i prebace ga ovdje. Tamo 70. godina bili su general Milanović i general Korać. Napravili smo s njima sastanak. Na čelu smo bili Bata Radović, proslavljeni reprezentativac, Ćučić, Čolović, ja Milojević, Bojović. Došli smo i predložili da mi formiramo jednu civilnu upravu i da počnemo da stvaramo jedan modern Partizan. Ta čačanska škola, ja sam je respektovao, davala je odlične kvalitete igračima. Ja Ranko kažem, neko, Ranko nudi nekog Kićanovića, pa kaže si smo se orijentirali na Mirzu, nemoj mi sada upacivati Kićanovića. I sad je to, čini mi se, 73. godina, Variola Vera, Beograd je potpuno blokan, ne može da se izađe, ne može da se uđe u Beograd. A ja sam morao nekako da potpišem to sa Partizanom i nije imalo šanse da se prođe. Međutim, našli smo nešto, kako Srbi umeju da nađu uvek one puteve neke, jel? Tako smo i mi našli. Mi u panici kako dođemo do Kićanovića i Slavko Zečević, tada naš predsjednik, ministar unutrašnjih poslova, daje nam auto službeni, odlazim ja dole u Čačak. Jedan su normalno došli sa, to je bio Mercedes auto, pa bio BMW, sve to su bili automobili u to vreme, nešto abnormalno. I onda sam se prevarili kad su me pitali šta hoću. Ja sam rekao hoću jedan mali stan i bilo koji auto od ova tri. I onda to je bilo greška, bolje su došli s nekim drugim autom. Jedna da kažem od stvari koja me u mojoj glavi presudila je bilo i ta generacija Partizana koju je Žarevica okupio, gde su stari igrači već otišli iz kluba, a tu je bio Dalipagić, Todorić, Berav, Skerkez, Popović, Đukić, Farčić. Crno teren bio i od crne šljake. Od crne, prvi. Prvi teren, ja sam to imao ovde. Ja sam, ožiljke. Kao igrač, dosta radim u parteru. I ovde sam se ogrebao i ostala mi šljaka godinama. Onako kao tetovaža. Taj prvi trening Boža Bunčin je vodio, Zlatko Kovačević, i bio je Bora Piklja, takozvani Bora Jovanović. Bio je Slavko Arnerić, Ratko Vlahović, bio je Sveta Šaper, bio je Raša Šaper. Kasnije su se priključili Mirko Marjanović, vrlo brzo je došao Vuković. Prvo prvenstvo Jugoslavije održano je 1945. godine i to sa reprezentacijama Republike. Jugoslovenskom narodnom armijom. Prvenstvo je bilo muško i žensko u Subotici. Pobednik je bila ekipa armije koju igraju Aca Nikolić, recimo. A mi predstavimo vojsku, kao Jugoslovenska armija. Posle 1946. godine već je bio klubski turnir, ako se ne varam, i organizovan na Crvenoj zvezdi. Partizan je vodio čitavo prvo poluvreme koje se završilo rezultatom 18-11 u njegovu korist. Ceo tim pruži efikasnu, jednostavnu i požadovanu igru. Lopte su bile fudbalski lop na šnir. Na šnir. I kad kiša padala, to je tako mokro, ko riba, pa nisi mogu duvać. A u ostalom, kad se to pokvasilo, malo se izobličilo. I otežalo. Tako da, uglavnom, i zbog terena mi vodili loptu, nego je lopta vodila nas. Koševi, jedan stubi, okačen koš. Bilo sve. Lopte to na šniranje, ono pa. Ako onaj kaže, daj nemoj, gde su one dve lopte druge? Pa kaže, pukle su.
Pa sad ćemo da ih zalepimo. Pa mi smo igrali sa kožnom loptom na šniranje pa do 57. 8. godine. Klub je imao mali broj lopti i to je možda i uticalo na razvoj naše košarke. Da su treneri morali da se snalaze sa dve lopte, da održe trening i da u tom treningu svi igrači aktivno učestvuju. A glavni problem su bile patike, jer patika nije bilo. I igrali smo i čak i bosi, a ako ne, onda su bile popularne espadrile. Igrali smo vrlo prosto na opremi. Najobičnije majice, što smo mi nekad zvali jegerke, ove su otvorene, imali smo crvene majice, plave gaćice i patike kako ko stigne. Partizan je u početku bio spoj vojske i policije. Generali su bili predsednici klubova, predsednici društva. I pomogli mu da se adaptira i on je bio veliko pojačanje za nas. Strahovit osjećaj za pre svega što se tiče sa dva metra, šuterska pozicija. On nije čovjek koji mnogo fantazira dok igra naš, on je bio onaj klasičan egzekutor. Svi oni koji su igrali s njim su se i osjećali i jačim i sigurnijim zbog toga što znaju da imaju takvog jednog u ekipi, jer ne dozvoljava prosto da se ni trenutke opustite i da ni trenutke razmišljate da ne možete da pobedite. Njega pamtim po nevjerovatnom radu, pogotovo sa Duletom, to dok su trenirali zajedno, nevjerovatnom individualnom radu. Šta reći, vrhunska ličnost, vrhunski igrač. Jer stvarno je imao veliku energiju, veliku želju da pobedi na terenu. Sve te velike igrače karakteriše baš to, da u onim najtežim trenucima oni se čak otimaju za loptu da završe. E, takav je bio Danilović. Moram kažem, jedan pozitivni bezobrazluk. U ključnim trenucima je bio najbolji. Znači, to je ono što krasi te najveće igrače. Jeziv je veliki talent i ima taj sklop intelekta i brzih ruku i svega što je jako dobro primjenio u njegov stil košarke. Bio je veoma inteligentan košarkaš. Znao je da kažnjava i najmanje propusta u odbrani. Najjači što je bio što se tiče rotacija i odnosno uhvaćenih lopti, da je znao vrlo brzo da iznese loptu ili driblingom ili pasom i da formira kontranapad. U svom rodnom Prijepolju, kao i sva deca, bavio sam se pre svega fudbalom. Bio sam golman, pošto ja nisam ovako bio neko ko bi se valio po blatu, izbjegavao sam da se isprljam, to je trener prepoznao i savjetao mi da nađem neki sport u dvorani. Čovjek koji igra košarku spontano, basket košarku koja se igra, koju možeš da vidiš na negdje između zgrada. Moja prva utakmica kao standardni igrač Sloge protiv Zvezde u Pinkiju 85. godine, mislim, 85. Kada sam sa 16-17 godina odigrao utakmicu, možda jednu od najboljih i najlepših u životu, jer sam dao 27-8 poena. Toliko sam bio iscrpljen da su me grčevi hvatali jer sam bio klinac. Sećam se nekih dodavanja kad kreće desnom pa prebacuje na levu, proigrava igrača na backdooru i tu sam odmah vidio da je ogroman talent. Jednostavno, na nemoćni Aris. Te utakmice za treće mjesto su uvijek, mislim da su nepotrebne. Mada je opet to veliko Final Four je, pa znaš ono da si treći, opet te spasi. Mislim, izgubio si već onu životnu priliku. Nisi u finalu, ali treba s time da živiš ceo život. Mislim da smo svi tu pogrešili. Nije bilo iskustva, nisi imao... Mladi smo bili svi. Možda je to najveća dragocenost toga Gana, da smo osvojili treće mjesto. Što se ima iskustvo da smo mogli bolje da prođemo i što se s tim iskustvom ide u Istanbul.
način ovaj napad. Korpulentni Stevanović, Nakić. Svaki igrač je znao šta radi, svaki igrač je imao svoju ulogu. Kraj utakmice, poštovani gledalci. Veliko slavlje. Druga je počela loše po nas dok ja nisam slomio pauzu. 1-1 treba da izvede Zoran Stevanović. To je za mene, to je za mene Hollywood. Čekaju poslednji trenutak da završite napad, 10 sekundi. I pobeda. Ja uvek to govorim, da svi mi iz te generacije treba budemo veoma zahvalni Salatu Đorđeviću, jer ako ne svima, onda bar 90% ljudi je promenjena sudbina. Još samo 8 sekundi. Dva poena prednosti za Špance, Đorđević. Bio je jedan prazan hod po pitanju trenera i ljudi zajedno sa mnom u Partizanu nisu imali neko rešenje. Ja sam rekao da imam rešenje. Što kad sam rekao da imam rešenje, nije se baš prihvatilo. Jedne noći u 11 sati noću, mene Kića zove da dođem. Ja dođem kod njega kući i on mene pita, jesi li ti za to da Željka postavimo za trenera? Željko je stalno želeo da bude trener, zapisivao je stalno treninge, imao je svoju svesku, imao je svoju knjigu, već je video sebe kao trenera i bio je trener na terenu. Mnogo je razumao košarku, mnogo više od svih nas. Dovedemo Željka kod Kića, Kića mu saopštava, ti si sutra ujutro trener. I on ujutro ode na aerodrom i kaže Dudi da neće igrati za reprezentaciju, da je postao trener Partizana. Dok on nije bio iznenađen, mi smo bili, ja mislim, cimeri te godine u reprezentaciji. Kad smo sletali na aerodrom u Beograd, bilo kao ja sam trener Partizana. Ja sam sažao. Zapazio sam Dalipovića po izuzetnim prirodnim sposobnostima. U Zvorniku gde su stvarali dvoranu novu, igrala reprezentacija Bosne i Hercegovine protiv Srbije i niko nije mislio da ću ja tu da odigram fenomenalnu partiju i tu su me u suštini prvi put i vidjeli ovi iz Srbije. Nije bilo nikakve dileme, čim sam ga posle još desetak minuta igre već sam znao da treba samo njega da gledam. Došao je i rekao. Mostar i na vrati ga sačekao brata. Brat je grmalj, jedan preko dva metra, jak, izrazito jak. Ne? I Čolović ga je zagrlio i prajio. Me zove odande Čolović i kaže da sam budala, kako sam mogao da ne uzmem brata, da uzmem Dalipovića. I Ranko zakaže utakmicu u Zrenjaninu, kod danas se sećam. I idemo u Zrenjanin, vodimo njega prvi put. I Ranko kaže, molim vas, svaka lopta hoću na Dalipovića. Oni, Zeka, svi preskaču njega. Preskaču. To normalno. Ranko izmeni, stavi drugu petorku i kaže, svaka lopta na njega. On da za drugo poluvreme 18 poena. Praja, šutira, promašuje, ali nema. Ima kar blanš kod Ranka. Ja u jednom trenutku tad već kao, jeli, igraš sa petogodišnjim stažem, priđem klub i kažem Ranko bre, pa daj bre, menja ga, vidi bre, šta radi. Sljedeća izmjena je bila da je Zeko napolje, traje, ostaje. Traje je došao i već na prvom treningu se vidjelo da se radi o velikom potencijalu, s obzirom da je već odmah na prvom treningu počeo da zakucava i preko glave i iznad glave. Izuzetna spretnost u skoku. On je dominirao u svom skoku, svojim pokretima, ima određenu ravnotežu, što je bilo uslov za dobar šut. Klasičan strelac, visok odraz, šut, kucanje, dosta atraktivan. Kića Praja, pobjeda do kraja. Kića Praja, pobjeda do kraja, tako je bila krilatica. Puno kvaliteta, a pre svega i ljudskih. Što je jako bitno za velikog asa, ali obično veliki asovi su i pravi ljudi. Tek na aerodromu u Ljubljani otkriveno je da je Žarko Paspalj zabavio pasoš. Ta greška simpatičnog Paspalja kao da je doprinela dobrom raspoloženju cele ekipe, pa se sa još većim optimizmom očekuje dvoboj sa Makabijem.
Sale je bio bukvalno motor ekipe, sve je polazilo od njega, imao je tu neku veliku energiju gde nas je sve terao da trčimo i da ga gledamo. Mislim, prosto je milina igrati sa playmakerom koji sve vidi na terenu, tvoje je samo da se oslobodiš, da budeš sam, ti ćeš dobiti loptu, mislim, treba da razmišljaš o tome. Daje nadu je ono što kaže da ne možeš da izgubiš, ulivati samopouzdanje. Kale Đević već u to vreme bio i idol devojčica i već ozbiljan talenat i veoma popularan. Đorđević, to! Izjednačenje! Uvijek je mnogo devojka bilo na utakmicama. Ne zbog nas, nego zbog njega. Samo 8 sekundi. Dva poena prednosti za Štance. Đorđević. Tri poena! Tri poena! Zlata vredan pogodak Đorđevića i Đorđević ima pravo da se raduje. U tom momentu je jedinstven šut, ali u sljedećih nekoliko godina njegove karijere se pokazalo da to nije ostalo samo jedno. Kako su godine prolazile, tako je sazrevao i postao samouvereniji. Kasnije je bio ključ svih uspeha, da kažem, reprezentacije. To što je dobio u Partizanu, kasnije u inostranstvu, postao najbolji playmaker svih vremena Evrope. Ja sam u Partizanu igrao od 88. do 92. Željko Bradić je prvi to dao do znanja, Dulat Vujošević i Kićanović. Kad je Željko igrao za Borac, pa je na Zlatiboru imao jednu grupu igrača i onda ja sam bio gore na Zlatiboru i doveo me da vidim dva momčića od po 14-15 godina. Ne znam koliko su znali da li sam ja, koliko sam ja navijač Partizana. Možda samo da su došli i rekli, vidi, mi bi želeli da ti dođeš, da bi teško došli, i Sarajevo. Ja sam gledao, vidim dva momka, onako mršava, visoka. I vrlo zanimljivo, jedan od te dvojice bio je Danilović. Sjećam se da mi je Željko Bradović poklonio sportske gaćice Partizane. Koji je u tom trenutku možda taktički najbolje čitao našu igru, ali opet taj naš kvalitet da imamo dva igrača koji svaku utakmicu imaju po 25 poena rukama, to niko nije. Prof nam je stalno pričao da se prvenstvo celo igra za jednu loptu, što na kraju je se to pokazalo u mojoj karijeri, na primjer, ne znam, 5-6 puta. I stvarno je tada bilo to veče da se igra za jednu loptu. Strašno teška utakmica, mali broj poena, napeto, svaki napad, svaka odluka, praktično sudije može da ti preokrene, da za čas ode izbrdo sve i da ode u nepovrat. Sale dao trojku kad smo stigli 68-68. Dragutinović, Đorđević, to! Izjednačenje! Treća trojka Đorđevića. Ta završnica i to je samo iz jednog sna. Prekršaj je načinio Dragutinović. To je njegov peti prekršaj. Ja sam završio utakmicu minut, nešto, pola minuta pre kraja. 36 sekundi za kraja. Neverovatno kako nisu uspeli naši. I ko je sad to načinio prekršaj? Danilović. Danilović, peti prekršaj. U očima mu vidim suza da mu kreće, da prosto ne može da veruje da neće biti prisutan na terenu kad se bude rešavala utakmica, kad se na kraju daje ona završna reč. Skok u napad, odigli dugo. Prolazi, postiže koš. Mislim da je preko mene nešto šutirao, da je to bilo
nekom šutu vrlo čudnom, ne u balansu, ne u ravnoteži. Odbitak neki dva puta od obruča. 3-4 puta. I onda čuveni Morales koji uručuje loptu s Koprivici ovako. Najgluplja stvar na cijelu utakmicu u stvari uradio taj Morales koji je uzeo loptu iz Komrevica umjesto da je baci negdje ugao da vreme ili leti ili ostane da oni organizuju odbranu. On ju je dao direktno Koprivici u ruke. Koprivica je izveo loptu, Sale je uzeo. Sve ono što ste vi videli, mi smo to videli samo s klupu. Još samo 8 sekundi, 2 poena prednosti za Španiju. Euforija na klupi. I onda kad sam vidio da Sale ima loptu, nekom bi bilo lakše. Ja jednostavno sam samo tražio mesto gdje mogu da se zustavim. Kako je Sale trčao, znači desnom stranom, ja sam sa ove neke strane tu išao i gledao tu loptu prema košu. Ja mislim da mi na klupi smo gledali tu loptu jedno 3 dana dok nije došla do koša. Sve. Niko na početku sezone nije ni pomislio tandem Đorđević. Sale je već u to vreme bio veoma afirmisan igrač. Bez obzira što sam ja bio u reprezentaciji sve to i igrao sam u Partizanu dosta, ali Sale je bio taj koji je stariji od mene i koji je mnogo više iskustva, što je bilo normalno. I bio bolji igrač od mene. Sale i ja nismo ni pričali dugo te godine. Jedno 6 mjeseci da smo se negdje dokačili u nekom, da li na treningu, na utakmici, više se ne sjećam, ali ko zna zbog čega. Sujetan on, sujetan ja. To je normalno. Ma ja tebi, ti meni, ja tebi, ma i ti isto i jednostavno samo je to, samo smo prestali. Izlazili smo zajedno i njegova sadašnja supruga, moja sadašnja supruga su se družili, mislim. Sedeli smo zajedno. Oni pričaju, nikom ne priča. I na terenu to niko nije mogao da zna da imamo nekih nesuglasica. Ustavno smo taj lični odnos stavili i veliki ego i sujetu stavili i ostavili van slučionice i van terena. Danas jede, bije i kida. A stavili smo taj neki, čak ne vrlo zreo način, u službu kluba i rezultata, naš odnos profesionalni na terenu. 5 poena prednosti za Partizan, Danilović, Dragutinović i prekršaj Rive. Nije od nas niko verovat ćemo mi da osvojimo kup šampiona. Stvarno niko, kad smo otišli na Final Four, mislim, bilo je idemo, imamo šansu, igramo, ali ja nisam bio svjestan da je to finale Kupa šampiona, da je to taj pehar, da je to u stvari prvak Evrope. Otišli smo na Final Four gdje smo igrali protiv Milana, koga smo dva puta dobili u regularnom delu ligi, a oni su pričali da su oni favoriti. To je bio strašno veliki dodatni motiv za nas. Poveš nekog, oni pričaju o tome da su oni favoriti, ja sam rekao super. Mi smo bili dosta onako nezgodna ekipa za njih, mladi, grizli smo od samog početka, hteli smo, istekli smo neki autoritet u toj grupi, oni su znali da bude to dosta teško protiv nas. Kasnije u drugom poluvremenu sve to došlo na svoje mesto, oni nisu mogli igrati protiv nas, nisu mogli ništa da nam urade, mi smo dobili lagano to drugo poluvreme i odigrali smo onako kako smo mi hteli da igrali. Leto, leto, još samo 8 sekundi, vidite. Koprivica, pogledak Šilobada, 82-70 ili da, 82... Da je bio neki žed ili bilo šta i da smo mi kojim slučajem otišli protiv Estudijanca, mi ne bi pobedili tu utakmicu. Bili su jako nezgodni. Kad su oni zapali Juventudu i Juventud ih je skinuo u polufinalu, negdje se nama svidjelo to da ne moramo igramo s njima, nego sa Juventudom koga smo već jednom dobili, zašto ne bi drugi put. Španske ekipe su to vreme igre. 3. godina, Variola Vera, Beograd je potpuno blokan, ne može da se izađe, ne može da se uđe u Beograd. A ja sam morao nekako dođem da potpišem to sa Partizanom i nije imalo šanse da se prođem. Međutim, našli smo nešto, kako Srbi umeju da nađu uvek one puteve neke, jel? Tako smo im i našli. Mi u panici kako dođemo do Kićanovića i Slavko Zečević, tada naš predsjednik, ministar unutrašnjih poslova, daje nam auto službeni, odlazim ja dole u Čačak. I onda su normalno došli sa, to je bio Mercedes auto, pa bio BMW, sve to su bili automobili u to vreme, nešto abnormalno. I onda su se prevarali kad su me pitali šta hoću, ja sam rekao hoću jedan mali stan i bilo koji auto od ova tri. I onda to je bilo greška, bolje ja sam došli s nekim drugim autom. Ali,
jedna da kažem od stvari koja me u mojoj glavi presudila je bilo i ta generacija Partizana koja je Šarevica okupio, gde su stari igrači već otišli iz kluba, a tu je bio Dalipagić, Todorić, Berav, Skerkez, Popović, Đukić, Farčić. Ja sam prvi put čuo za Kiću u Borcu. Znači, Kića je već bio igrač. On je bio već afirmisan igrač, jedan od najboljih juniora bio sigurno u to vreme. S Kićanovićem ste mogli da igrate celu utakmicu na nož, onda do zadnjih pet minuta ne da nijedan koš, a onda u zadnjih pet minuta da ubaci 20 poena bez greške i da dobije utakmicu sam. A to je bila mlada generacija u kojoj sam ja, barem tad, video jednu zajedničku šansu za jednim dobrim rezultatom, jednim dobrim uspehom svih nas. Tad smo uzeli i tu prvu titulu sa Rebom, tako je, došla je prva titula. Sigurno bitnih detalja za košarski klub Partizan je ta prva titula. Svega ostaloga, mislim da je Kićanović za mene još uvek najbolji igrač svih vremena, one Jugoslavije i ove Srbije. Pa jedan rasan strelac, jedan fantastičan igrač koji se rađa jednom u 100 godina i zaista je bio veliki plezir igrati sa njim. Pa ja sam završio to nekih 30 godina karijeru iz jednog razloga, nisam imao nekih povreda i nešto, međutim, znate šta, mnogo sam rano počeo, ja sam u nekih 18 godina ušao u A reprezentaciju i onda to je punih nekih 12-13 godina igranja, to je zaista previše. A pritom moram da vam priznam, sve što sam želeo osvojilo se i onda nije bilo razloga više igrati. Imao sam velike prijatelje u fudbalu, u sportskom društvu Partizan i oni su jednostavno insistirali da dođem da preuzmem košarkaški klub. Što je za mene, moram da vam priznam, bio jedan lep izazov. A neko rešenje je bilo odlično. Tako da to mi je dao dobar uvod u utakmicu, 12 poena razlike, mi smo vodili, oni su počeli postepeno da smanjuju. Oni su se adaptirali, obzirom da je Divac stajao na nekom penalu, čuvajući Aroestija koji nije bio dobar šuter. Međutim, na toj utakmici Aroestiji već zaveže dve ili tri trojke i jednostavno ta neko početno iznenađenje od ta taktika padne u vodu. Ono što je odlučilo, kockali su se, stali su u zonu, mi smo promašili otvorene šuteve. Za te konkretno dvije utakmice trebalo možda malo više iskustva, što igračkog, što trenerskog, što kako god. Tako da, čim ne osvojiš, onda negdje nisi ne služi. Dobijamo Arisa u borbi za treće mjesto. Frustracija koju smo pokupili iz polufinalne utakmice protiv Makabije, prenula se ta energija na nemoćni Aris. Te utakmice za treće mjesto su uvek, mislim da su nepotrebne. Mada je opet to veliko Final Four je, pa znaš ono da si treći, opet te spasi. Mislim, izgubio si već onu životnu priliku, nisi u finalu, ali treba s time da živiš ceo život. Mislim da smo svi to pogrešili. Nije bilo iskustva, nisi imao... Mladi smo bili svi. Možda je to najveća dragocenost toga Gana, da smo osvojili treće mjesto. Što se ima iskustvo da smo mogli bolje da prođemo i što se s tim iskustvom ide u Istanbul. 22-godišnji Predrag Danilović, kreće na ovaj napad. I korpulentni Stevanović na kič. Svaki igrač je znao šta radi, svaki igrač je imao svoju ulogu. Kraj utakmice, poštovani gledalci. Veliko slavlje. Druga je počela loše po nas dok ja nisam slomio pauzu. 1-1 treba da izvede Zoran Stevanović. Znaćemo posle večerašnjeg. I počinje sutra uveć od 20 časova. To je za mene Hollywood. Čekaju poslednji trenutak da završite napad. 10 sekundi. I pogleda. Ja uvek to govorim, da svi mi iz te generacije treba budemo veoma zahvalni Savetu Đorđeviću. Ako ne svima, onda bar 90% ljudi je promenjena sudbina. Još samo 8 sekundi. 2 poena prednosti za Špance. Đorđević. Bio je jedan prazan hod po pitanju trenera. Posle 1946. godine već je bio klubski turnir.
ako se ne varam, i organizovan na Crvenoj zvezdi. Partizan je vodio čitavo prvo poluvreme koje se završilo rezultatom 18-11 u njegovu korist. Ceo tim pruži efikasnu, jednostavnu i požadovanu igru. Lopte su bile fudbalski lop na šnir. Na šnir. I kad kiša padala, to je tako mokro, ko riba, pa nisi mogu da uveći kako treba. A u ostalom, kad se to pokvasilo, malo se izobličilo. I otežalo. Tako da, uglavnom, i zbog terena nismo mi vodili loptu, nego je lopta vodila nas. Koševi jedan stubi, okačen košu. Bilo sve lopte to na šniranje, ono pa. Ako onaj kaže, daj nemoj, gdje su one dve lopte druge? Pa kaže, pukle su, pa sad ćemo da ih zalepimo. Pa mi smo igrali sa kožnom loptom na šniranje, pa do 57-8. godine. Klub je imao mali broj lopti i to je možda i uticalo na razvoj naše košarke. Da su treneri morali da se snalaze sa dve lopte, da održe trening i da u tom treningu svi igrači aktivno učestvuju. A glavni problem su bile patike. Jedne patika nije bilo i igrali smo i čak i bosi, a ako ne, onda su bile popularne espadrile. Igrali smo vrlo prosto opremi. Najobičnije majice, što smo mi nekad zvali jegerke, ove su otvorene, imali smo crvene majice, plave gaćice i patike kako ko stigne. Partizan je u početku bio spoj vojske i policije. Generali su bili predsjednici klubova, predsjednici društva. I tu je došlo i do rascepa svojevremeno Partizana, gdje je pobedila vojna struja. Ovi iz policije su uglavnom otišli jedan del u Zvezu i jedan del u Bosku. Partizan je ovaj vodio računa o tome ko ide u vojsku. Onda ga pre mjesec dana ostane u vojsci i prebace ga ovdje. Tamo 70-ih godina bili su general Milanović i general Korać. Napravili smo s njima sastanak. Na čelu smo bili Bata Radović, proslavljeni reprezentativac, Ćučić, Čolović, ja, Milojević, Bojović. Došli smo i predložili da mi formiramo jednu civilnu upravu i da počnemo da stvaramo jedan modern Partizan. Nije od nas niko vjerovat ćemo mi da osvojimo kup šampiona. Stvarno niko, kad smo otišli na Final Four, mislim, bilo je idemo, imamo šansu, igramo, ali ja nisam bio svjestan da je to finale kupa šampiona, da je to taj pehar, da je to u stvari prvak Evrope. Otišli smo na Final Four gdje smo igrali protiv Milana, koga smo dva puta dobili u regularnom delu lige, a oni su pričali da su oni favoriti. To je bio strašno veliki dodatni motiv za nas. Tipo, vidiš nekog, oni pričaju o tome da su oni favoriti, ja sam rekao, super. Mi smo bili dosta onako nezgodna ekipa za njih, mladi. Grizli smo od samog početka, hteli smo, istekli smo neki autoritet u toj grupi, oni su znali da bude to dosta teško protiv nas. Kasnije, u drugom poluvremenu, sve to došlo na svoje mesto, oni nisu mogli igrati protiv nas, nisu mogli ništa da nam urade. Mi smo dobili lagano to drugo poluvreme i odigrali smo onako kako smo mi hteli da. Da je bio neki žed ili bilo šta i da smo mi kojim slučajem otišli protiv Estudijanca, mi ne bi pobedili tu utakmicu. Bili su jako nezgodni. Kad su oni zapali Juventudu i Juventud ih je skinuo u polufinalu, negdje se nama svidjelo to da ne moramo igramo s njima, nego sa Juventudom koga smo već jednom dobili, zašto ne bi drugi put. Španske ekipe su to vrijeme igrale čvrsto, jako košarku, odlično, čvrsto odbranu, imali su dobrih igrača. Onako nisu nam ležali, Lugo Sanjic je bio dobar strateg, trener koji je u tom trenutku možda taktički najbolje čitao našu igru, ali opet taj naš kvalitet je da imamo dva igrača koji svaku utakmicu imaju po 25 poena rukama, to niko nije. Prof nam je stalno pričao da se prvenstvo celo igra za jednu loptu, što na kraju je
se to pokazalo u mojoj karijeri, na primjer, ne znam, 5-6 puta. I stvarno je tada bilo to veče da se igra za jednu loptu. Strašno teška utakmica, mali broj poena, napetost, svaki napad, svaka odluka. Praktično sudije može da ti preokrene, da za čas ode izbrdo sve i da ode u nepovrat. Sale dao trojku kad smo stigli 68-68. Dragutinović, Đorđević, to! Izjednačenje! Treća trojka Đorđevića. Ta završnica i to je samo iz jednog sna. Prekršaj je načinio Dragutinović. To je njegov peti prekršaj. Ja sam završio utakmicu minut, nešto pola minuta pre kraja. 36 sekundi za kraja. Sa prvom utakmicom kad se pojavila puna sala, pa kad su još počeli da navijaju za nas, ništa nam nije bilo jasno. Imali smo velike natpise po hali da smo mi Partizan iz Fuenla Vrade, srpske brigade iz Fuenla Vrade. Pomogli su nam da se osjećamo kao kod kuće, da imamo domaći teren. Ja sam to bilo dosta teško i skoro nemoguće, ali jednostavno. Además es que yo creo que la prueba estuvo en el primer partido. Ese era un poco el que iba a marcar si tendría éxito el hecho de que jugase aquí el Partizan. Y desde el primer momento la gente se volcó. Se llenó, además coincidía con que el Partizan tuvo muchísimos muy buenos resultados aquí en la cancha de Fuenlabrada y eso animó a la gente más, cada día venía más gente y cada vez la gente se identificó mucho más con el equipo. Navijali su najviše za nas kad smo igrali protiv španske ekipe. Que se llevó al partido de Juventud, que era el campeón de España, la gente en Fuenlabrada iba con Partizan. Tanto es que por la noche en los programas deportivos los principales periodistas españoles se preocupaban mucho porque no entendían cómo, siendo un equipo español, nosotros íbamos animando a Partizan. Yo iba con la cara pintada de blanco y negro. Íbamos con una pancarta que ponía a Serbian Brigades o algo parecido en inglés, lo poníamos en español, y íbamos pintados de negro porque claro, no había opción de comprar una camiseta, no había opción de comprar nada, pero íbamos como si fuéramos unos aficionados más. Estudijanti koji iz Madrida i na obe te utakmice ljudi su navijali za nas i to je izazvalo veliku medijsku pažnju u Španiji. Pisalo se o tome kako i zbog čega španska publika navija protiv španskih timova za jedan tim iz Srbije. Se jugaba contra Estudiantes, se jugaba contra Juventud i jugaba el equipo de nuestra ciudad contra el equipo de otra ciudad. Aquí éramos el Partizan de Fuenlabrada. Aquí hay una situación donde defendíamos nuestros colores. Me transmitían lo mismo un poco que la gente, ¿no? Para mí también el Partizan en ese momento era mi equipo, ¿no? Zadužili su nas oni mnogo bili. Oni su prepoznali nas kao mlade momke. Vremenom shvatili težinu naših putovanja i situaciju u zemlji. I nekako nas verovatno emotivno prihvatili kao najrođeni. Grupa je bila mnogo jaka. Prve četiri naše grupe su otišli na Final Four. Gledate detalje sa utakmice sa prvakom Italije Philipsom, koji su crno-beli sredinom prošle nedelje odigrali izvanredno. Dobili sa 86-70 i tako postigli treću pobedu u B grupi, gde se još takmiče i ekipe Maja Spilsa, Komodora, koje su takođe savladane, a tu su još i Estudiantes, Aris, Bayer 04 i Juventud, sledeći protivnik Partizana u četvrtak uvečer.